Čojihice, u Niš. Miljana Kuličak 30 dana ne smije da priđe svoj majci, a zabranu prilaska joj je propisala policija. Majka i ćerka su se posvađali u četvrtak, a očito je došlo i do fizičkog okršaja zbog čega je reagovala policija, ali i hitna pomoć. Komšija u Nišu kaže da se inače često čuje vika iz kuće Kulića, te da Siniša i Marija imaju ozbiljne probleme sa Miljanom. Ono što ste vidjeli u realitiju je ništa jer se ovdje dešavaju mnogo gore stvari. Marija ima visok pritisak, ima problem sa štitnom žlezdom, a zbog Miljane se stalno izlaže stresu. Umreći žena tako, u grob će Miljana da je otera ceo život im je pravila probleme, kaže komši i dodaje. Miljana troši mnogo para, stalno laže da joj treba novac, valjda se kocka, ne znam to sigurno. Marija je počela da viče i nije joj dala novaca, onda je Miljana napala i zvale su policiju. Onda je Marija skočio u pritisak pa je došla hitna. To je takva dreka bila, ma strašno, čuju ih i ceo Niš. Policija ih je obe odvela u stanicu da daju izjavu i Miljana je dobila naređenje da 30 dana ne prilazi Mariji. Uzela je stan i sad je tamo. Pomirit će se ona, ali ne znam do kada će tako, završio je komšija.